I pozdrav ljudi, danas ćemo da igramo kako su Get on Top. Zabavne igrice dosta. Čekaj sad, hoću krenuti. Ja igram sa Strelcom Gorom. Daj, igra Tony Craft s njime. Ko to je? Ajde, skoči jeboti, skoč. Jebem ti mat! Nemoj da psuješ. Koga jebe? Skoči. Ljudi. Ovo je stranje. Treba sam bolje vrti. Što baš neka dobra igrica. Evo plešemo, bog te. 3-1. Ti skač. Ne. Konju jebe. Boga. Vid manu. Skač! Manu sve boga. Jebem, ti skači. Haj napokon, bog. Udo, bog. Pa skoči. Ne, igramo do 10. Dosta, jebem ti igricu. Ne, 10 to je onda jedan bod. Igramo do 5. Pusti! Ja ću izludit. Pa skoči, jebem! Sjedan, to je dobro, malo smije cveće. Ne, ovo je... Ti! Aj! To pokrat! Jesi! Da! Jebem ti, kameru si okrenio. Nisam. Pa skoči, jebote kuna! Odivri, ja sam prija, ajde. Ja, ovo nešto boje malo koja mutno se. Evo, 1-0. Da. Jebem ti. Left, play. Aha. Vin, a ja... 11 ga, evo 1-0. Stani, ja sad treba, evo. Boja promijenila. Vidi, stvarno. Zapravo je baš nekako cool ova boja. Jebem ti boju. A nije to zbog igrice, nije to. Baš retardiran. Ne. O, brate, mili. Baš retardiran igrica. Teni. I ti mene to nagovorio da snimam, igram. Ja baš neće da skače. Skonte sam, vid, moraš držat malo, vid. Ma držim. Jebem ti skup. Evo ga. Vidio, play. Upiro se jebote! Da popijem. Jebote, meni čaša pada. Ovdje jedno nije tijelo da skoči. Moj slaka! Kako neće da skače jebote! Dakle, ljudi, Skoči! 1-0! Dobre, još ti fali jedan bod da mi stigneš. Dakle, ljudi, 1-0. Stičete u pičku, mandarin. Ču puta kao skočit. A skonte sam u tebe vid. Pa ja prvi moram stisnit, kako prvi stisnu, jako je. A dobar! Skoč! Da! Jebote, ovdje ima volume. Skoč! Ljudi. Pa skoči jebote, konj! Što? Da! Pa dobro, jeste fali 2 boda. 2 boda! Ujdi! Igricu retardiranu. Neću ja ovo igrat. Ljudi, danas sam dobre volje. Odvonu. Ajde, vraćaj se. Neću ima to sranje, ja dam ti igricu. A gdje ja bi bio crvena boja? Kuku. Da neća bit pa ova boja ne valja. Jebem ti boju. Čekajte da popim. Ajde ljudi, evo pauzirat ćemo da malo nešto zavijemo. Da, ajde. Evo nas ljudi. Ajmo, mi. Ajde. Jebem u kev. Ujde skuči jebote konj. To. Jebem. Stvari, to ja samo držim, evo vidi. A bo? 2 puta skoči, to je još. Vidi. 1, 2, evo. A jebote, ja ne mogu. 1. I kao što rekao, reparam u svoj retardiranom igricom, jebim. Možeš skuči gori jebote. 6-0 u ovim. Skok! Da!
Vidio kako sam se naredio. Moraš te iskad vidio ovako ja. Jebem ti stičem, ovo je moj retardator. Ne mi ispravi, ne. O ja. Ne. Skoči jebote, konj! Skoči! Ajde. Ti si mi nagovorio za ovo sranje i platit ćeš za to. Skočite, jebote, šta ja neki volumen, samo priča sranje, neko jebaj. Jebaj, 2-0. Zapravo, nije 2-0, ali 3-0. 3-0, jebem 3-0. Eto, 7-0, bo. Ne pitaj koliko je. Pa 3-0. Ja tebe ubio. Vidio je zaput. Sad gotovo. Odi. Ne. Ima da ljubiš sport. Boga mi čići. Jebem u majku. Joj, utiš se zvedaš ovo. Ajde, skočim, bo. Šta se... Evo, krenulo mi, bože. Vidi me krenulo. Ljudi, koliko je li 2-0 ali 3-0? Ma nema pojma, napišite u komentar. Ajde. Tako je. Ubij. Jesam te šutio među noge. Jebem. Ja ti kažem, ja ću ovu igricu zapalit. Jebote, konj! Jebem u kiju. Skoči jebote! Ti me povuka. Nisam trebao ni skakat. A gdje brate skoči? To bi nešto, ja znam. Čekaj, gdje je duplo V? Jebote! Skoči! A šta si balerina, bog? Ne, Ajde, skoči. Ajde. Neću. Ehe, 9-9. Pusti, Ima još jedna. jebem ti sve. Yes. Vidio, ja sad samo ovo držim je. Ne možeš da snimiš. Ne možeš. Da! 3-1! Ili je 2-1, a? Joooo! Jebem se. Ne možeš dirat kameru. Ajde, počekaj. Čekaj, grozno tu. Evo. Sagođio, imam gođio. Sad ćeš da ljubiš po... Mama moja retardirana, neće da skače. A ne te problem, te kovci. Pa skoči jebote! Puk. Nije te problem, te konci, nego igrić, ali... Dobra je. Ja sam opušten sam te pa da skoči. Opa! Da, bog te, ja, onaj Superman, ko već, skače. Mislim da će tipka put. Živčanje. Mislim da će tipka put jebem i sad za... Što sam ja? A ne vidio, sam držiš, sam vidi kako bija. Vidio, pa nemoj, stani dok ja stani, ajde. Čekaj, neće nešto. Zablokiralo. Pička mu se okotila. Ajde. Pa evo gdje. Ajde, dobi ti među noži, ej. Pa evo, Čekaj, zato što ja prije stisnem, vidi. Ne! Sad će ga stiska. Urođe je duplo. Ja ću ostati ovak. Ne! Jo! Ovaj moj hoće da te jebe. A malo ću da ću... Hoći kod... Ja, to! Ja ga neću pobjedit. Ajde skoč. Mislim da sam skontuo. Čekaj. O! No sto... Ljudi, nešto nam je došlo, nešto. Pa jes ti pa pauzirao. A nis? Jebote, ja gledam. Jebi ga, ja tebe ubio. Stvarno, ja. Jebim. Ja vidio, Bog te... Palo pola...
pola milimetra. Ja kažem, trebali smo Nemoj da ljubiš pod. Ti ćeš prije ljubiti. Ne bi igricu ti poljubim. Jej, letim. Mislim da će ovaj ekran raditi. Jer 4 ili 3-1? 4-1, ja mislim. Joj bog se. Ajde. Govno jedno. Džabe se ja veselim, bog te. O, ne. Stavu. Jebem ti sve. Skoči konju. Skoči. Jebem ti hljebe. To. Idu ja sada kući ovdje pa. Nemoj. Još jedan. Pišite u komentar da je on budala. Pišite da si peder, bog. A mam. Neću biti prost. On je... Jebem ti. Ajde. Ja malo sok. Ljubi pet. Nisam ni sok popio. Ja ću ostati ovako. Ajde, ljubi ga. Jebem ti. 8-4. A u bodovima je koliko? Je 4-1? Da. Jebem ti igricu. Jej. Ti nemaš pojma da ću ja tebe natuć kada ovo završi. Ja, ti mene, bog te stariji sam. Evo. Ljudi, to je bilo to za ovaj video. Nadam se sviđao. Lajkujte Tony Craft, sub i komentar. Tony! Također! Ajde. Ćao! Jebote, šta sam vam tako?